Edita, ti si već udata. Ma ja s pevačem ne bi bila nikada. Sa pevačem? Nikada. A to je što? Rekla i moja žena za političara, polako. Pa čekaj. Da. A što, izvini, molim te. Pa ne, mislim, šalno stranu sad, ali znamo kako funkcionišu. Kako funkcionišu pevači? Kakav kanal, počekaj, ne, kako? Ne, hoću reći ovako. Pogotovo oni koji su lepi i poželjni i tako dalje. A onda, da ne brine. Na primjer, neko kao... Pa dobro, jeste poželjen, samo što čovjek je izgrađen, ima već porodicu. On je čvrst kao stena. Jeste, ja govorim sad zove mlađe za Lexington. Hvala ti suncima, kako me braniš. Nastavi, molim te. Da me braniš, više molim. Ja sam samo bila iskrena, uvek kad sam iskrena, uvek ispada neki šov. Čekaj, ti ne, pošto pričamo ljudima koji su već drugo u braku, šta je, hoćeš ti da se odeš? Već sat, boga mi... Meni je 24 godine brak. Da li ti znaš da je to... Brak. Da, 24 godine. Ne mogu da se pohvalim brakom, mislim da sam još mlada, možda i nisam, čekaj da razmislim, pa polako idem ka tome. Pa vidu, narednih godinu dve i žuti alarm se pali. Da. A je li imaš dečka? Pa dobro, to svi znamo. Od prošlog puta, pa znaju. A, od prošlog puta? Pa kad smo se ti ja vidjeli posljednji put? Pa kad imaš, godinu dana. Pa eto, ja sam 3 godine sa svojim... 3 godine? Da. I to dalje je fenomeno. Lepa, bravo, lepo. I još te nije zaprosio. Pa kako je, baš kako Ivica, ja to kažem. Pa evo Ivica, posle 6 meseci, 7, na šta čeka taj? Ne. Ne živi ovde. I isto tako se stvarno... Pa jezička barijera. Su dobre šanse da uspe. Tako je. Nedostajemo jedno drugom non-stop i tako. Pa lepo. Kako se zove Beše? Stefan. Stefan. U medijima su ga predstavili kao Ognjen, tako da mu je to neki možda alter ego neka bude tako. Ognjen, nekde se... Ognjen. Pa da. Pa ne znam nekome to zazvuči. Ja stvarno nemam već, nisam ih ni upoznao, ne znam ništa, pa da. I onda je on meni stalno zamerao i kao zašto, u smislu zašto me zove Ognjen, pa nisam ja kriva stvar, što tebe zove Ognjen. I stvarno, jer ga je dalje zove Ognjen. Da, jer ga je dalje zove Ognjen. Joj, da, čoveče, ja zaboravim. A nema veze s tobom, majke mi nikak. Dobro, ne, okej, Stefan, pozdrav Stefana, okej, dobro. Okej.